Vranić. Majstorija Vranića. Ovo su samo neke od majstorija zbog kojih je Vladimir Vranić za kratko vreme prirastao za srce ljubiteljima košarke u Pirotu. O njegovoj košarkaškoj karijeri uglavnom se sve zna. Pored košarke, popularni roko ima još jednu veliku ljubav, muziku. Rock, jazz, blues. Vranić peva i svira gitaru. Zanat je pekao kod legendarnog Radomira Mihajlovića Točka. Ja sam počeo da sviram još u srednjoj školi. Neke prve korake sam tad napravio. I bio sam samouk do, na primjer, ne znam sada da kažem, ali do pre 10 godina bio sam samouk i posle sam uzeo časove kod jednog Točkovog učenika od Radomira Mihajlovića i posle nekog vremena tako se pogodilo da on drži, Radomir Mihajlović, da drži radionicu jednu u Beogradu i uspeo sam da uskladim, pošto tad sam isto igrao, uspeo sam da uskladim nekako da idem na to i to mi je nekako promenilo pristup gledanja muzike i tad sam malo ozbiljnije počeo da shvatam muziku. Pored brojnih klubova u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Vranić igrao košarku i u Severnoj Makedoniji. U Bitolju se oženio. Njegova supruga Stefanija je završila akademiju za džez, bluz i pop pevanje u Sofiji u Bugarskoj. Jasno vam je da je dve srodne duše spojila muzika. Moj brat shvati da to je muzičar i reši da ne zapoznaje, da svirime zajedno, da se zapoznajeme i nije jedno, dve sedmici svirev me i pejev me so Vladimir. I po neko vrijeme shvatih me da pa nije, muzikata ne spoji, da nije jednostavno sme sa zajedno, zato što imav me isti ukus za muzika. Znači, sekoja pesna beše naša ta zajednička pesna i ja zvikam, pa ova ne je moguće, ne je možno nekoj čovjek da saka ista muzika. I shvatihme deka jednostavno treba da počnime nešto da pravime zajedno. Od kako su zajedno, Stefanija i Vlada pripremaju zajednički album. Do sada su radili nekoliko pesama i snimili za njih spotove. Ne žure sa pesmama jer žele da utkaju emocije koje ih vode dok stvaraju svoju muziku. Mi smo strpljivi, mi uživamo u tome što radimo i sve pravimo sami, Stefanija producira i muziku i video, pravimo zajedno muziku i tekstove, pišemo i sve uživamo u procesu jednostavno i to ide nekim svojim tokom. Sad kad ćemo mi izdati album, ne znam, znači dogovorili smo se da izdajemo ovako pesmu po pesmu, zato što mislim da će tako dobiti pesma na značaju. Vlada igra košarku u Pirotu, a Stefanija zbog obaveza u svojoj školi pevanja i plesa trenutno živi u Bitolju. To što su razdvojeni stvara probleme. Zahvaljujući savremenim tehnologijama, ipak zajedno komponuju nove pesme. Očekivano, Stefanija je uz Vladimira zavolela i košarku. Ima to ogromna podrška od mene. I sekogaš, ja sam fan na njegovite trojki. I sekogaš, zato što ima nešto spektakularno u njegovata trojka, može bi su subjektivna, ama osjećam razlika koga će dade trojka na poinakov način, kako šou da se slučva nekoje. Ako volite ovaj sport, budite uz Vranića i njegove saigrače iz košarkaškog kluba Pirot, jer u ovoj sezoni igraju odličnu košarku. Stefanija i Vlada, kao svi pravi muzičari, najviše vole žive nastupe. Nadaju se nekom koncertu i u Pirotu. Dok se to ne desi i dok ne objave album, u njihovim pesmama i spotovima možete uživati za sada na YouTube kanalu.